Razgovaram sa gospodinom Žarkom Popovićem, zamenikom načelnika odeljenja za krvne delikte. Dobar vam dan pre svega. Dobar dan i vama. I srećan Badnjina. Takođe, hvala. Evo, imali smo prilike sada da pogledamo i prilog, definitivno nešto što je, barem u prestonici, obeležilo novogodišnju noć. I sad tu se postavlja niz najrazličitih pitanja. Evo, vlasnik je pušten da se, ajde, uslovno rečeno, brani sa slobode, s tim što su mu zabranjeni određeni kontakti, kretanje i tako dalje. Međutim, direktor i menadžer se i dalje nalaze u pritvoru. Dobro, to je sad tužilaštvo, odnosno sud su tako odredili, ne bi da komentarišem njihove odluke. Oni su verovatno ljudi postupili u skladu sa zakonom. Ovde je problem sa splavovima generalno u Beogradu, što masa tih splavova ne ispunjava te tehničke vrednosti, zaštite, onda kako se zove, dosta je tu na jedan voluntaristički način su ti splavovi postavljeni, instalirana struja, voda i tako dalje i tako dalje. Ne znam ja koliko ti splavovi imaju, recimo, imaju prostora za evakuaciju u slučaju određenih nepogoda kao što je požar ili ovo potapanje u vodu i tako dalje i tako dalje. Ne znam koliko su ti fizičko-tehnički uslovi ispunjeni i čija je konkretno nadležnost da da neko odobrenje za rad takvih objekata. A ovo što se desilo na Freestyleru je klasičan primer alavosti da se za jednu noć zaradi velika količina para. Jer vi, ja koliko sam čuo u stvari, ja nisam dugo išao tamo i tako dalje, prima oko 220 ljudi, maksimalni kapacitet je tog splava. A nađena je karta na kojoj je broj 751. Znači, tri puta je više ljudi bilo nego što je dozvoljeno. Pa čak i da je objekat se nalazio na kopnu, to je opasno. Zbog požara, zbog raznih vanrednih situacija koje se mogu desiti. Tu uglavnom dolaze mladi ljudi koji popiju, koji se malo neartikulisano... Vrlo često dolaze i turisti, što je vrlo interesantno. I turisti dolaze i znamo šta se sve izdešavalo. Drugo, na tom celom savskom priobalju vi nemate adekvatno obezbeđenje i zaštitu, odnosno nadzor, video nadzor, što se potvrdilo i u slučaju onog Splićanina Periša. Vi morate imati tu vrlo jake kamere sa IC sposobnostima da mogu da prate kretanje ljudi, ne iz nekih špijunskih razloga, nego upravo iz razloga bezbednosti. U slučaju neke nepredviđene situacije i da je taj sistem zaštite povezan recimo sa operativnim centrom u vatrogasnoj brigadi Beograd, sa operativnim centrom MUP-a Republike Srbije, upravo da bi se adekvatno u datom momentu moglo reagovati i odnosno da se spase ljudski život. Mi nismo imali kvalitetan snimak nestanka ovoga dečka Periša iz Splita, nego se nagađalo da li je on, nije on i tako dalje. Znate, a to su vrlo osetljiva mesta. Beton hala, onda ovaj deo koji ide prema Čukarici gde su ti splavovi. To su osetljiva mesta zato što se, kažem, skupljaju mladi ljudi, dosta ljudi iz kriminalnog ambijenta tu dolazi zato što imaju para, mogu sebi da priušte bocu šampanjca od 500 evra za noć i tako dalje i tako dalje. To su vrlo rizična mesta u bezbednosnom smislu. Tako da generalno taj video nadzor u Beogradu je jako, jako loš. Vi imate London grad gde svaka ulica i uličica su pokriveni video nadzorom. To je totalno pokrivanje. Opet kažem, ne rade to ljudi samo iz razloga one klasične antiterorističke bezbednosti. Generalno, veliki grad kao grad uvek ima mogućnost požara, raznih incidenata, ubistava, oružanih pljački. I znate vi, kad to pokrijete dobrim videonadzorom koji je uvezan sa policijom i vatrogasima, vrlo brzo se te situacije mogu rešiti. A kod nas je to... Ja sam slušao jednog dečka koji je prvo mlad, a pritom glup.
Kad on povezuje video nadzor koji se sad po novom zakonu o policiji, on ga poistovećuje sa nekim komunizmom, totalitarizmom i tako dalje. To je strašno slušati. Ali on je dobio medijski prostor da takve gluposti preče. I to je jezivo. A znate vi, kad imate ceo grad pokriven sa video nadzorom koji je u službi pre svega bezbednosti građana, napadne neko ženu na ulici, otme joj torbu, lanac, pokušaj silovanja, ukoliko to olakšava policiji rad da se identifikuje izvršilac. Koga ja da špioniram na ulici? Šta da špioniram? Ne razumem. Toko posla imate... To je smejurija, znate, da li da gledam, da li neka žena šeta kuće ili mačku i sad to je bitno za nekoga. Da, ali evo rekli ste jedan genijalan izraz, a to je alavost. Alavost, da se za jednu noć zaradi mnogo para. Zašto sam se uhvatila za to? Ja sam mlada osoba koja je vrlo često odlazila upravo na taj splav, kako sa svojim prijateljima, tako i znam da ima jako puno turista koji upravo posećuju freestyler i negde i ranije se govorilo o tome onako u šali, gde da nađemo freestyler, pa evo pogledajte, prvi splav koji tone je zapravo free. To je negde, ajde da kažem, već postala urbana legenda kada govorimo o freestyleru, ali prisetila bih se, evo vi ste me podsjetili na to, verujem da ljudi nisu zaboravili, ali nismo to često pominjali, pa je možda sad idealan trenutak da napravimo tu paralelu pre nekih možda 10 godina. Da. Sećamo se situacije u Novom Sadu. Sećamo se da je zbog instalacija, navodno, ili već šta je bila priča... Nestručno izvedenih električnih instalacija. Da je došlo do požara u noćnom klubu gde je života izgubilo dvocifren broj ljudi. Ja sad, evo, vi ćete mi dati možda... Pa sad ne mogu tačno da se setim, ali i jedan poginuo čovek je mnogo. Naravno, naravno. Naravno. I uopšte ne sme tako nešto da se... Jer tada dolazi do stampeda, razumete? Kako da? Pa i na friju, na freestyleru isto došlo do stampeda i evo što smo imali... I tu se najviše ljudi strada. Panika, strah. Što je normalno? Znate, nađete se u jednom zatvorenom prostoru koji tone. Znate, ajde je leto pa da kažete voda, nije problem, skočimo u reku, spasimo se, ovo je zima, hladno bilo. Drugo, ljudi su pod dejstvom alkohola i koje kakvih još substanci. I onda može doći do hipotermičkog šoka ako upadne neko... Pukom srećom je izbjegnuta tragedija te vrste. Svakako i ovo jeste katastrofa, ali pukom srećom nema. Bog ih pogledao tu već, verujte. Ovako, prosto rečeno. Bog ih pogledao, ništa drugo. To je puka sreća da čak nije bilo ni teško povređenih lica. Svema one neke dve curice koje su lakše povređene, ali to je trauma jedna. I zato država ovde mora odreagovati vrlo profesionalno, ako treba i doneti određenu zakonsku regulativu. Evo, gradonačelnik Beograda je rekao da je sad ovo šansa da grad preuzme kontrolu nad radom tih splavova. Što znači da to nije bilo u nadležnosti do sada grada. Verovatno opština je to bilo. Znate, koje su izbirokratizovane po raznoraznim partijskim linijama, skloni su ljudi i koruptivnim metodama da dobiju te dozvole za postavljanje tih splavova na vrlo jedan sumnjiv i nelegalan način i tako dalje i tako dalje. Drugo, obezbeđenja koje su zapošljavala na tim, tako da kažem, splavovima koji imaju neki status u ovome gradu kao dobri klubovi sa dobrom muzikom i tako dalje i tako dalje, rade obezbeđenja koja su iz kriminogene sredine ili pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova i specijalnih naših jedinica i žandarmerije i SAJ-a i tako dalje rade kao obezbeđenja. Ali oni to rade na prikriven način, pošto je to po zakonskim propisima Ministarstva unutrašnjih poslova strogo zabranjeno, razumete. Ali se to zna i niko ne preduzima nikakve mere. Tu mora da bude obezbeđenje, zna se kako, koje je obučeno pre svega da se bavi tim poslom, koje postupa na pravi način i tako dalje i tako dalje. A ovde su kriminalne grupe iz Beograda preuzimale kontrolu obezbeđenja tih splavova, noćnih klubova, upravo da bi preko tih ljudi ubacivali narkotička sredstva bez problema. Da bi širili svoje poslovanje. Proširili svoje poslovanje, ko što to rade i na stadionima i tako dalje. Gospodine Popoviću, evo sad kada ste pomenuli niz pitanja
se otvorio upravo zbog ove situacije koja se dogodila u novogodišnjoj noći, ali evo sad smo rekli ko kontroliše splavove, ko je određena vrsta obezbeđenja i sad se meni tu automatski mi zvoni jedno ime u ušima, to je Belivuk. Da. Jel možemo da napravimo, evo, kad je on sigurno imao i kontrolisao, evo, vi ćete možda znati tačan podatak. To se zna, to je sad i predmet sudskog postupka, šta je radio u Beton hali dole, da su tukli te gazde, pravili im haos po klubovima. Maltretirali, jeste. Jeste, da bi preuzeli obezbeđenje, a obezbeđenje se ne preuzima da bi to njima izvor prihoda bio da drži obezbeđenje, nego jednostavno da se na vrlo jedan suptilan način ubacuju narkotička sredstva. I što je najveći slučaj, to nije bio predmet preteranog interesovanja naših službi bezbednosti da te objekte operativno osvoje na bilo koji način i da se preduzmu određene mere da se to spreči, da se ti ljudi pohapse, da se ti splavovi zatvore. Znate, u Americi je i snimljanje film po tom događaju, odnosno serija jedna, možda ste i vi gledali, sad ne mogu da se setim kako se tačno zove, ali ima na ovim Netflixovim kanalima i može se pogledati, gde je čovek uhvaćen da se dečko u njegovom noćnom klubu sam, znači bez ičijeg, uneo je nekako 20 grama kokaina u klub, drogirao se, policija je upala unutra zato što su imali tajne kamere postavljene u tom klubu i čekali su ga samo. Jer su operativno znali da se tu unosi kokain. Zatvoren je, doživotno mu je zabranjen rad u sferi noćnih klubova, uopšte ugostiteljstva i tako dalje. Doživotno zabranjen je dobio. Moram da vas pitam, evo kad smo... A to kod nas nema. Udesi se ubistvo na splavu, nikom ništa. Splav radi najnormalnije kao da je to bilo. Ne može to tako. To mora zakon jasan tu da bude. Upravo da se preduzmu. Svaki splav prvo mora da ima i kažem, kvalifikovano obezbeđenje imati koje će nekog da pretuku, razumete? Nego mora proceniti kakvi ljudi dolaze, koliko ljudi ulazi i tako dalje. Ko su ljudi koji ulaze i koji prolaze? Ali moram da vas pitam, evo, rekli ste Belivuk je kontrolisao veliki broj splavova, imao je i svojih akcija. Odavno ti sukobi traju, verujte. Ali kako izgleda, evo, u praksi, kako izgleda kada ne lično on, ali pripadnici njegove kriminalne grupe pokušavaju da zauzmu određeni lokal, splav ili već nešto što su oni zamislili. Kako to izgleda u praksi? Oni dođu i zaprete vlasniku, menadžeru, direktoru. Oni na svi način krenu u neki razgovor i naravno... Ali vrlo transparentno im kažu šta je njihov glavni cilj. Naravno, ne kažu oni šta je njihov glavni cilj, nego eto da ne bi loše bilo da oni tu drže obezbeđenje zato što lokal dobro radi i tako dalje i tako dalje. A to je u stvari opomena gazdi da ukoliko to ne prihvati, da može splav da mu izgori, da gazda bude izložen koje kakvim neprijatnostima. Da, to su vrlo otvorene pretnje. Jeste, onda su ljudi iz čistog oportunizma prepuštali takvim ljudima da ih maltretiraju, zloupotrebljavaju, a verovatno su bili svesni da su čak i to prijavljivali policiji da nikakvog efekta ne bi bilo. Verovatno su svesni, jer da vi imate poverenje u rad službi pravosuđa, vi bi to bez problema otišli i prijavili. Zato što bi znali da država stoji iza vas i da vas zaštiti. U našoj državi za verbalni delik danas možete da odgovarate. Za izrečenu reč baziranu na profesionalnim činjenicama vi možete biti kažnjeni. A kamo li da tražite pomoć od takve bagre, razumete, koja dođe i ugrožava vam život, rad, čak vam preti i porodici. Da, vrlo lično. Vrlo lično. I onda ljudi ne smeju, čak ni policiji. Naravno, niko neće uopšte da ugrožava život sebe i svoje porodice. Neće niko to javno da kaže, jer se boje ljudi. Boje se jednostavno. Naravno. Jer vi imate ljude koji su pali za nekoliko kilograma droge i pušteni na slobodu da se brane sa slobode. Za ubistva puštaju ljude da se brane sa slobode. To će nam biti tema u nastavku, ali pre toga član Belivukovog klana primljen je u urgentni centar Goj Bos, pa da pogledamo prilog u nastavku.
Dok srpska javnost sa nestrpljenjem čeka nastavak suđenja Veljku Belivuku, Marku Miljkoviću i ostalim članovima njihovog klana koji su negirali optužbe za 7 ubistava, trgovinu drogom, nezakonito držanje oružja, otmice i silovanje u urgentni centar u Beogradu pre nekoliko dana, primljen je član Belivukovog klana Boris Karapandžić s brojnim povredama na telu. Prema nezvaničnim informacijama, Karapandžić je na volšeban način dovezen goj bos bez dokumenata i bio je dezorijentisan. On je goj bos došao do jednog stana na Voždovcu, odakle je odvezen u urgentni centar. Njemu su konstatovane lakše povrede i nije životno ugrožen. Bio je sav u modricama. Policija je obaveštena i radi se na slučaju, rekao je medijima izvor. Kako se saznaje, Karapandžić nije otkrivao detalje šta mu se tačno dogodilo. Inače, Borisu Karapandžiću, optuženom pripadniku klana Veljka Belivuka i Marka Miljkovića, ukinut je pritvor u oktobru prošle godine. Karapandžić je osuđivan zbog demoliranja kafića nekadašnjeg vođa Alcatraza Aleksandra Vavića na Karabormi 2013. godine. Karapandžiću se sudi i za demoliranje kluba Komitet 2018. A tokom boravka u kućnom pritvoru sa nanogicom, on je u saobraćajnoj nesreći usmrtio pešaka Deku koji je pretrčavao autoput u Beogradu. Za to nije gonjen jer je utvrđeno da je pešak izazvao udes. Osuđivan je i zbog droge i oružja. Inače je navijač poznati po nadimku Karapandža i ranije je bio u žiži javnosti. Osuđivan je zbog droge, držanja oružja, ali i incidentima u kafiću Hollywood koji je bio u vlasništvu drugog navijača Partizana Aleksandra Vavića. Da, evo, poštovani gledalci, imali smo prilike da pogledamo prilog i evo možemo u stvari da nastavimo. Vrlo interesantno to zato što uopšte Boris Karapandžić u nijednom trenutku nije rekao čega je povređen, šta se dogodilo, koga je povredio. Znate šta, to je u kodeksu, nazovi kodeksu tih kriminalaca, da neće da pričaju, nego će oni to da reše taj problem. To je jednostavno, odavno je to prisutno da neće da sarađuju u policiju i kad su upucani i kad imaju određeni problema, neće nikada da sarađuju sa policijom u većini slučajeva. Neko hoće, neko neće. Znate, tako i taj Karapandžić je verovatno... A šta je moglo? Evo to sad mi možemo da nagađamo. Možda je skrenuta pažnja, možda je neka... Upozorenje, možda je neka osveta. Možda je neki trenutni lični animozitet sa nekim bio pa je došlo do tuče, do prebijanja i tako dalje. Ako on neće da sarađuje, onda policija treba da dobro obradi lica mesta. Lako je, mora se naći lice mesta da se obradi, da se porazgovara sa eventualnim očevicima događaja. To je ono što pričam. Ta javna mesta nigde u Beogradu nisu na kvalitetan način obezbeđena video nadzora. I onda su mnoge manipulacije, svi će reći nema. Ja znam ranije dok sam radio, kad se desi recimo pucanje na nekom splavu, restoranu, kafiću, kad pričate sa očevicima, ne znam, ja sam bio u toaletu, konobari pričaju, bili su magacinu, slagali piće, zalego je na pod kad je došlo do pucanja, ništa nije video, je li ranije video tog ranjenog ili ubijenog gosta, nije nikad, i tako dalje, i tako dalje. Eto. Tako da jednostavno mnogo stvari koje utiču na sve to. Kažem, može iz više razloga ovaj momak da bude pretučen. Verovatno ništa nije mnogo strašno, jer da je on imao neki problem konkretno sa Belivukom, verovatno sa Belivukom, pardon, dobio bi metak možda u glavu, da bi ga učutali, da ne bi možda pričao nešto na sudu što bi teretilo i kompromitovalo Belivukovu grupu u ovom krivičnom postupku. Možda je to, kažem, trenutni bio neki animozitet sa nekim ljudima pa je dobio batine jednostavno. Da. Evo sad kada mi govorite sve ovo što mi govorite i kada čak i pominjete najrazličitije situacije koje su se dešavale pre 10 ili 20 godina, nameće se pitanje koliko su ne samo splavovi, nego i klubovi i kafane i svi ti ugostiteljski objekti koji su negde svakako vrlo popularni kako među omladinom, tako i među našim turistima koji posećuju prestonicu, koliko su upravo ta mesta bezbedna za običan narod, evo za mene konkretno, za moje vršnjake, za ljude koji su tu došli sa povodom da se provedu, da slušaju muziku, da budu sa svojim prijateljima i da idu kući. Sve ono što mladost nosi, naravno. Da vam kažem, vi ako ne pripadate nekoj kriminalnoj organizaciji, niste ni na koji način povezani sa nekim kriminalnim aktivnostima, nema razloga da se osjećate ugroženo. Ali možete biti kolateralna šteta.
Znate, kad u zatvorenom prostoru dođe do upotrebe oružja, dođe do jedne neartikulisane masovne gužve, možete ni kriv, ni dužan da stradate, što se dešavalo mnogo puta. Ja opet kažem, na takvim mestima vi nemate prisutnost policije. Nemate. Vi morate, recimo, na području beton hale i svih ovih splavova koji rade do kasno, do ranih jutarnjih sati, bolje reći, da imate jaku pozorničku aktivnost od strane MUP-a. I da ti ljudi budu posebno plaćeni zbog svog posla. Ne samo da dođu dole i da landaraju oko tih splavova, da će ih gazde častiti pićem, večerom, a da oni zatvaraju oči. Nego da se izaberu pravi ljudi, sposobni ljudi, psihofizički sposobni ljudi i da budu posebno plaćeni od ostalih autopatrola, pozornika u gradu koji rade na takvim mestima, da dobiju od svojih starešina konkretne zadatke šta će da rade na takvim mestima i da imaju kontrolu njihovog rada od strane starešina. Verujte da bi to drugačija priča bila. Jer policajac u uniformi sa svojom pojavom, on ima preventivno delovanje na potencijalne izvršioce krivičnih dela. Drugo, oni observiraju objekat, ko dolazi, s kakvim kolima dolazi. Sve se to po završetku smene može staviti na papir u vidu jedne službene beleške koja će se proslediti operativnom sastavu kriminalističke policije. Da u slučaju nekih budućih događanja zna se ko dolazi, s kakvim kolima, u kom društvu dolazi i tako dalje i tako dalje. I da se oni tu, da su oni vidljivi na takvim mestima. Ne da oni ulaze na splav uveče i da preduzimaju neke mere, daleko od toga. Ali da se tu kreću, da ih vide ljudi i znate, sama njihova pojava deluje, kažem, na potencijalne izvršioce krivičnih dela. Drugo, obezbeđenje, ukoliko dođe do nekog problema na splavu, može da ih pozove, da oni dođu, da pozovu pojačanje, da pozovu interventnu ekipu, područnu patrolu policije, da brzo dođe i da se odreaguje na neki adekvatan način i da se spreči potencijalno zlo. Vi svega toga nemate kod nas. Nemate. Jel mislite da će se sada, evo konkretno zbog cele ove situacije, nešto korenito... Neće ništa, jer ovo nije prvi put. Mi uvek udaramo po posledicama i izvlačimo zaključke pošto nam neko glavu razbije. Mjesto da sprečimo da bude razbijena i glava, ne, nego kad se desi zlo... Će ovo biti upozorenje možda da svim drugim vlasnicima, da ne budu ovo što ste vi rekli, ne budite alavi. 90% splavova ovako radi, verujte. Ali trostruko veći broj, to je neverovatno. Mi znamo da ranije da su na freestyler stvarno puštali veći broj ljudi nego što je to dozvoljeno. To je prolazilo možda nekada. Možda njima nije ovo bio prvi put da su ovako imali gužvu, odnosno primili veći broj ljudi nego što kapacitet splava. Možda je to prolazilo ranije. I mislili su proći će sad i za novu godinu. Međutim, verovatno usled tih konstantnih gužvi broja ljudi možda je konstrukcija vremenom popustila. Da, vremenom, što kažete. Drugo, ne treba isključiti mogućnost sabotaže. I to veštačenjem određenih službi, pre svega... Sa kojim ciljem, gospodine Popović? Pa znate, ako su oni nekome konkurencija ili postoji neka lična osveta prema vlasniku, onda mu se tako neko zlo napravi. Da ga isključiš jednostavno iz posla. Ili mu pošalješ upozorenje. Zato treba policija, treba dobar razgovor da obavi sa vlasnikom splava i nadležni pravosudni organ. Da vide da odatle... Da li je neko imao nameru? Da li je imao neku želju, ali opet vi ćete do rezultata zašto je došlo do ove konkretno do ovakvog konkretnog problema mora se uraditi kvalitetno veštačenje. Čekajte, kako obstrukcija, nameštaljka i tako dalje, do toga ne bi moglo da dođe da je na splavu bilo 220 ljudi. Da je bilo 300 ljudi. Pa da vam... Vi ste apsolutno u pravu. Ali je neko iskoristio tu situaciju da bi prikrio svoju pravu nameru. Jer ako je bilo preko 700 ljudi, onda je lako sabotažu odraditi. Popustite 2-3 sajle negde i zna se šta može da bude. I automatski se govori da je bilo preveliki broj ljudi. Gubi se statika splava i doviđenja, prijatno.
Zašto vi u stanu, recimo, kad radite nešto, svi vas upozore da ne dirate noseći zid u zgradi? Zato što može doći do obrušavanja zgrade. Jednostavno, prosta stvar. Tako i ovde možeš da oni to sve znaju. Imaju ljudi koji to znaju i koji će za određene pare da naprave tako neko zlo. Ne kažem da je to bilo. Ne, to je ali, jedna od mogućnosti. Ali kažem da treba kvalitetno oveštačenje od strane... Kako to poruku šalje ostalim vlasnicima splavova, pogotovo što znamo da pored freestylera postoji niz isto tako splavova koji su vrlo poznati, koji su vrlo prestižni, koji imaju onako impozantne cifre. Poruka je da ne prave i ne ponavljaju ove greške. Drugo, da provere, opet kažem, sa nadležnim službama u kakvom stanju su njihovi splavovi, da dobiju zvanični sertifikat da su to uradili i koliko njihov splav se ozbil na utvrđene njihove te, da kažem, tehničke kvalitete mogu primiti gostiju. Da imaju taj zvaničan sertifikat koji su dobili od nadležnih službi i da se u skladu sa tim ponašaju. Hvala vam najlepše, da. Hvala vam najlepše, bilo mi je zadovoljstvo da razgovaram sa vama kao i uvek. Hvala vam najlepše, provedite lepo ovaj dan, naravno, i sutrašnji u zdravlju, miru i ljubavi. Takođe, hvala. Poštovani gledalci, slikom idemo u Ljubljanu, na vezi nam je gospodin Nikola Milovančev, da vidimo kako naši ljudi koji žive u Sloveniji provode pre svega Badnji dan i da li je sve spremno za Božić. Dobar dan, evo iz studija Happy televiziji, hvala što govorite za naš jutarnji program. Dobar dan. Evo, kao što vidite, u Ljubljani je sada ove godine Božić u jednom prirodnom ambijentu koji nije svojstven za januar u Sloveniji. E, ponesi da to ponesi. Međutim, naši ljudi koji su u Sloveniji vrlo svečano proslavljaju praznik Hristovog rođenja, okupljaju se oko crkvi, dolaze, uzimaju badnjake, idu na liturgije, što je svakako smisao, i proslavljaju svečano taj dan. Ja se sada nalazim ispred crkve u Ljubljani i možemo na trenutak i pogledati kako je svečana atmosfera. Ljudi masovno dolaze čitavog dana i sledećih dana će biti takođe, kao što vidite. Pale se sveće, za trenutak možemo i ući da vam dočaram ovu atmosferu. Kao što vidite, tu je jedna ekipa slovenačke, mislim čak i dve slovenačke televizije u ovom trenutku trenutno. Evo, ući ćemo u crkvu. Ovo je hram Svetog Čirila i Metodija u Ljubljani. Sveštenik deli gladnjak i blagostilja. Pomaže Bog, oče rade. Hvala također. Happy TV. Uključenje direktno. Dobijenje blagoslova. Sveštenik pozdravlja. Evo, badnje drvo je tu također. Običaji se poštuju. Neki ljudi su jutro sišli sami u šume u nekim gradovima Slovenije, iz Ljubljane i drugde u šume da bi uzeli badnjake. Tako da, evo, to vam je ukratko atmosfera. Znači, veliki broj vernika Srpske pravoslavne crkve i drugih pravoslavnih vernika koji žive u Sloveniji, ima tu i Rusa, ima Makedonaca, oni takođe proslavljaju praznik na današnji dan. Dan i sutrašnji provedete na najbolji mogući način u zdravlju, sreći, miru i okruženi ljudima koje volite. Hvala još jednom na ovom uključenju.